Ne samo školsko zvono, već i prvi sneg ove zime obeležio je prvi dan drugog polugodišta. Bez obzira na nove lekcije i domaće zadatke, od kojih su odmarali protekle tri nedelje, učenici su željno čekali da se vrate u školske klupe, da vide svoje drugare iz razreda, a njihovu sreću upotpunio je i sneg jer su prve grudve pale već na velikom odmoru. Kako si proveo zimski raspust? Jesi se igrao, odmarao ili si možda i čitao lektire, učio nešto? Pa nije bilo lektira, ali družio sam se puno, imali smo i prijatelje, dolazili su kod nas, imamo lepu kuću. Nažalost nije bilo snega, to je jako šteta, ali evo danas je pao, sam jako srećan. Sad dok je bio veliki odmor, iskoristili smo to i dobro sam se probao, volao bi da je još malo trajalo, ali dobro, pominem sam s tim. Pa super, isto čitao sam malo lektire, družio sam se s drugarima, išao sam na takmičenja i tako, lepo sam se proveo. Lepo sam provela zimski raspust, bila sam u Majdanpeku, u Boru i u Donjem Milanovcu. Tamo nije bilo snega, ali sad kad smo se vratili pre neki dan, onda je počeo da pada i baš mi je žao što nismo ostali još par dana da bi videli sneg. Tamo puno snega pada. Ali evo, sada danas pada i kod nas, a ujedno i početak školske godine. Jesi sretna zbog toga ili se raduješ što ćeš biti ponovo sa drugarima? Da, radujem se. Spreman za početak drugog polugodišta? Pa naravno, što bolje da počnem, a što bolje da završim. Naravno, pripremam se za malu maturu, ja sam drugči od moji drugara, pošto slabije vidim, i onda se ja pripremam posebno. Želimo mnogo uspeha. Iako su pojedini učenici raspust iskoristili da pročitaju po koju knjigu, lektiru ili za pripreme za malu maturu, škola je organizovala i dopunsku nastavu za one kojima je bilo potrebno. Tokom zimskog raspusta škola je bila u obavezi da organizuje dopunsku nastavu za učenike koji malo slabije napreduju u savladavanju nastavnih sadržaja, tako da je dat raspored dopunske nastave deci posljednji dan školskog raspusta. Učenici su obavešteni i škola je bila otvorena određenim danima kada nisu bili praznici. Mi smo u principu sve spremili i spremno dočekali 15. januar s obzirom da smo imali dodatna tri dana produženja raspusta. Opšti utisak je da su mirni, da su se odmorili i da su danas dočekali dan da dođu da se vide, da se ispričaju i da se druže. E sad obradovao nas je i ovaj prvi sneg koji je pao posle dužeg vremena, tako da se ja nadam da su spremni. Školska godina za učenike osmih razreda završava se 31. maja, dok je za ostale osnovce posljednji radni dan 14. juna. Osim kraćih raspusta, kojih očekuju za Uskrs i 1. maj, bit će i pokoja radna subota. A osim toga, u toku su pripreme za školsku slavu Sveti Sava, koju će škola tradicionalno obeležiti 27. januara prigodnom školskom priredbom.